I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition. Za sada neki minut sam htio da odvojim za vas. Zašto nije bilo klipova? Izvinite ljudi što nije bilo klipova. Znači nisam imao internet. Nisam mogu da snimim, znači stvarno mi je žao, ali sada evo dostigu mi internet pa možemo da krenemo sa novim zajebancijama, sa novim gameplayovima i ajmo krenemo. Znači da ćemo igrati Skywars. Znači ovaj prvi put igram ovaj Skywars. Znači ja sam igrao ono 1-2 i u jednoj sam bio 4, a u drugoj sam bio 1. Znači fantastično. Znači u jednom klipu ćemo pokazati jedno kako da se i registrujete jer pola ne znaju. Znači uđu na mapu i pokušaju da uđu na primjer tamo u igru, a ne mogu se registruju, pošto ne znaju sigurno ne znaju engleski pa ne mogu da pročitaju. Vidimo koja mapa, ovakve mape najviše volim. Znači igrat ću jednu partiju ako prođe dobro. Znači ako budemo u top 3, znači tako. Možda ću igrati 2 partije, vidjet ću. Znači danas probat ću da izbacim još jedan klip. Znači možeš malo. Dobili smo kit, šta je bro. Dobili smo neku delu i dobili smo kako se zove. Dobili smo divansku sekiru, dobro imamo ovo. Imamo dole po ove ostale čestove, dole su čestovi, znači čak i ovamo su. Eto, dobro. Dobro. Ću pokupimo neke bolje stvari. Teraj dalje. Izvinite. Idemo ovaj čest. Hajde bre, otvori. Čo majku. Šta hrane, baci, ja ti sad provali. Super. Idemo da se obučemo. I pošto smo imali ovu šuntavu kapu, sad je više nemamo. Čekaj da mi neki ne dođe iza leđa da ne kažem šta. Neću da psujem. Ja bre, ne prdi be. Kako mi je lago, brate, ovo. Jedu s ovom igricom. Gledajte ljudi kako mi je ovo laga. Bože me sačuvaj. Alo bre, šuntavi. Gledaj. Nemoguće bre, šta je bre ovo? Čekaj da vam radim nešto za čas. Možda ću nešto da malo smanjim, evo tako nešto u batnici ću povećam, eto. Gledajte ovo. Gledaj. Tamo je toliko laga, brate, šta je s ovom igrom? Ja ne mogu da verujem. Evo, može, bože. Idemo options. Da povećam ovi. Tako da igramo ko ljudi, a ne ovdje se izljebavamo. I uviditi ove igrače. Me razbiju možda. I ne mogu slovim, ne vez. Čekaj malo tu da se odgradim. Znači, neću da idem na druge mape. Nek dođe ko dođe. Tako da se malo... Nema više. Čekaj, imam valjda još blokova. Imam ovih 15. Dosta mi je. Ja se malo gradim. Idemo. Dijamantska sekira. I da skinemo na gore. Za koliko, brate? Treba sam malo više. Ali nema veze. Da mi dolazi neko kod mene? Niko.
to je bolje njihovo. Ne sam ja da ću da idem bre, za njih me baš briga. Glava i gore onaj. Lele. 1, 2, 3, 4, znači mi smo u top 5. Tako kažem. Što nemam nešto, ja nikad ne nađem nikad ne nađem bre, kak se zove, luk i strel, znači što je najgore za mene. Gledaj da se popenja, lala. Ovo kako liču da skinem, a ono da sam udario, da skinem, da probam bar, znači, da idem do one, polako, aj, teri Miško, ne, ovak, nemam dovoljno blokova, gleda, neću da imam dovoljno blokova, 7, 6, 5, 4, 3 i 1. Jedan umro, neko je umro. Trči. Da pokupim ovdje malo nešto blokova. A šteta ovdje ne može da se dobiju, da dobijemo ove grudve. To šteta ne može da dobijemo. Da se ovako, idemo polako do tamo, što nas neki ne pogodi sa strelom s nečim drugim. Sada, znači, nismo još gladni, što je dobro po nas. Aj, ne, zeznao sam se, sam malo do... A? Ja ne znam što da kažem, ja umjesto da skočim, ja padem sa ovog glava, sam je to kad trampalisa. Idemo na još jednu partiju. Idemo ljudi na još jednu partiju, znači, ne znam, ovo sam katastrofa od igru, znači, location saver, ne. Aj sad uzmu, sada ozbiljno, znači, neću se zabaviti. Idemo, pići pravo. Stani, jebre. Idemo na imamo deka neka, šta je pravo. Evo ga. Opet novi server. O, super. Mnogo volim, mnogo mi se tako sviđa. Baš onako dobar server. Znači, 6, 5, 4, 3. Evo, krećemo, znači opet dobijamo. Uzmem ovako. Upali. Trebamo. Sad ću uzmemo options. Ja vidim te vode. Options, je majko. Čekaj, idemo dole. Čekaj, čest. Evo ovamo. Otvaraj. To je dobro. Ušću ovo neke stvari, bolje malo. A neko drugi ne uzme. Mislim, ne trebaju mi, ali opet, to su bolje stvari neke. Jabuke, tu mi treba jabuke da nekog gađam. Ću kamenje, idem ovaj sekiru. Znači, treba postavimo ovako ovdje u hranu. Čekaj, postavimo ovaj stik ovdje. Ajde me ne zajebavaj me. Lele. Ne me zajebavaš.
gledati ovo. Le. Gledaj meni kako ovo zebava, gledaj ovo. Strašno. Ne znam, gledaj šta sad da mu radim, koji đavo više. Nekako mislele. Ne znam šta mu onda radiš. Evo ga. O bože. On ne može da... Katastrofa, brate. Niko još u centar iš. Pa ću idem ja. Što me briga, ću idem ja u centar. Baš idem ovako. Sandstone. Samo oprezno i polako i opušteno. Opušteno. Čekajmo ovako. Tu. Ne zabavaj me. Ti đavla. Ja mrzim ovu igru. Sad idemo ovako. Idemo gore. Znači uzmemo ovu sekiru i da ima nekog izgleda. Ima nekog, vidio sam nekog. Kolji. Udri ga bre. Doviđenja. Umro. Dobro. Da se ja ne zanosim mnogo. Polako. Ima ovdje nekog. Ima On si gleda tamo dole. Ja ću ovdje učest ove da si gledam. Ovdje. Daj neki bolji armor, bre. Da će mi ovo. Da ga gađam jabukom. A šta se ne može da se gađa jabukom? Mislim da je pre moglo. Jedan blok da ga skinem. Za koliko da ga skinem? Lele. Platio. Druge stvari, primjer hrana, što je, to mi treba puno, znači što još mogu stavim u, što mi da, koji ti đavo bre, gle, koliko lagova ima u ovoj igri, majko, ćemo ovo. Da nema ništa dobro, nešto bolje od armora. Sve ono isto, znači strašno. Da idemo vamo. Idemo ovdje nešto. Dobre, to mi treba. Te ona imam druge. Dobro. Da stavim to ovdje. Šteta sada nemam. A što ne mogu da... Što sad ne mogu? Šta bi? Miljan has won a Skyvarski. Lako smo ljudi pobedili, ne znam šta je bilo s onim likom. Vidio sam samo do dva. Vidio sam samo... Ustani.
I ti uzme ako ćeš pojedi neku voćku. Pravi zube i ajde malo da se valimo i sredi. Ajde, ako ti se nešto još jede, pojedi neku voćku. Dobro se jedimo. Izvinite ljudi, malo tehničkih problema. Znači, ušlo smo odigrali slabo, sad ovo brate prvo. Znači, ne znam kako je umro. Valje, on je otvarao čest i samo vidim da je umro. Znači, ne znam šta mu je bilo, koji mu je ćao, dalo sam ga. Znači, bilo je nešto malo lagova. Znači, prvo mjesto, prošli put smo ovdje bili 4. Dakle, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u nekom narednom klipu. Mislim da će biti danas još jedan klip, ali vidjet ću. Dakle, ljudi, do sljedećeg klipa od mene imate jedan veliki pozdrav. Ček da sključim. Da uključim fast person. Ovaj sam first person. Ćao!